Dobro jutro, 1. jul je, evo ja sam malo poranio i došao kod Budžića ovdje u Belu Vodu da namestim i novi ovaj branik za auto, s obzirom da mi uskoro ističe registracija. Kako će to izgledati, vidjet ćemo. Evo ga, nekoliko već godina vozim ovako, tu je naprslina. Sada to ne može da prođe tehnički, moramo da zamenimo. Evo ga, novi branik. Ovde smo kod Budžića. Mikica ga zovu, ne znam kako mu pravo ime, ako hoće neka kaže. Miroslav. Tamo mu je radionica. Opasan majstor, znači preporuke, sve. Ima na internetu, na Facebooku, gde mogu da vide tvoj rad? Ima na Facebooku. Na Facebook, znači Mikica, Budžić, da. Kako da te nađem? Miroslav Stojković. Miroslav Stojković, pa pogledajte neke njegove radove. Ovde imamo prostu samo zamenu. Dogovarali smo se još pre sigurno 20-ak dana. Ali ja nikako da nađem vreme. Dobro, to je to. Šta radiš, majstore, sad? Jao, mučimo. Gde si naučio taj zanat da mučiš muku? Naučio sam ga svuda. Nisam bio samo kod jednog. Ja moju učiteljicu pamtim. Pamtim i ja. Jaj, dobar si. Imam muku sa ovim ovde šrafom za ribo, pa ćemo da vidimo kako će to da se vidi nas. Da se to skine. Posle jedno 30 sekundi. Da, nije baš bilo 30 sekundi. Dva šrafa su nazezala. Montiramo novi branik. Dobre čoveče, dobio sam nova kola, vidi. Pa nije. Ali će da posluži. Evo kako izgleda. Ej, opet mi ovo muti. Evo ga. Kako izgleda novi. To je to. Znači, ovo je bilo više drugarski. Hvala, Mikici. Nema na čemu. Vidimo se. Prijatno. Ćao.